Ali uglavnom oni koji bih ja volao da intervjušim, a da nisam uspeo, nisu bili živi kad sam počeo da radim ovo, tako da su postojali obje. Znači uviđi ploča i to. Pa ne, znaš kao, recimo, volao bi da sam mogao da uradim intervju sa Momom Kaporom, na primjer, to bi meni lično mnogo značilo, onda ne znam, Arsen Dedić i ja smo se promašili 2-3 puta, čovjek je umro, propustio sam tu priliku, to bi isto meni bilo mnogo važno, jer Arsen Dedić igrao ozbiljnu ulogu u mom životu, to je njegovo stvaralaštvo. Tako, bilo je tih nekih primjera, ali generalno, sad radim sad ko je bio živ, ko nije bio živ, nije bio živi. Pa mislim, čisto ono, contemporary, kao koji su živi, živući. Pa nemam ja sad tu nešto, uglavnom sam radio sve što sam hteo, ima dvoje, troje ljudi koji nisu hteli dođu u emisiju i to je to. Koji su je? Pa ima Goran Marković, naš poznati reditelj, Branka Katić, naša poznata glumica, Cane iz Party Breakersa, i to bi bilo to. Zašto Cane? Cane je tada rekao da nešto smo verski neispravni. Aha, whatever. Je ona Karleuša? Ona je htjela, ali ja nisam htjela. Zora sam umanje. Da, ona je htjela, ali ja nisam htjela, to je neki ono... Čuvena je ta priča moja i njena. Ali ovo troje ljudi, to bi bilo... Kak blok je. Bogdan Diklić nije došao, ja sam to silno želeo. On ne voli intervjue. I onda smo se upoznali kao da on meni objasni šta je razlog. I onda iz toga izašla jedna situacija koja je potpuno nevjerovatna, gdje se mi družimo, čujemo se telefonom i vidimo se, a on nikad nije bio u emisiji, postoje mogućnost da nikad neće ni biti. Ali smo napravili jedan divan odnos, divan čovjek. Mislim, ja stvarno uživam kad provodim s njim neko vreme. To mi je baš ono užitak. Koji su ti ono gosti najbolje sjeli, jebi ga to... Dosta ima, u biti rekao se, filmski gosti imaju najbolju kemiju, ali rekao bi i nogometni su ti ona... Ne, vidi, meni svaki gost dobro sedne. Ja sam toliko posvećen, mislim, kako bi ti rekao, prvo, da bi neko došao tu, mora mi bude bar simpatičan. Koga ja ne volim, te ne može bude gost, uopšte mi ne interesuje šta se dešava, mislim, kapiraš. A suštinski ja nemam problem da razgovaram s bilo kim, i imam stvarno taj neki dar za to, za razgovor sa ljudima, baš imam dar. I nekako, šta god da sam radio, dobro je bilo. Ne mogu ti kažem neku epizodu da pogledaš i da kažeš da tu kao ja se nisam snašao ili ne znam, ne znam, ono. Svakako one stvari koje ja, sport i ne znam, kinematografija su dve stvari koje su mene uvijek, muzika, mnogo zanimale i mnogo znam o tome i naravno su mi ti intervjui možda prirodniji, aj tako, neću kažem lakši nego prirodniji, ali generalno, znaš, ja sam radio u toj emisiji od dece od 7 godina do doktora filozofije od 87 godina. Tako da, i sve što staje između. Prema tome, nemam pojma. Mislim da ako si ti dobar novinar, ako si ti dobar intervjuer, neće biti teške epizode za tebe. Pa ako ti zanima što ima čovjek za reč, mislim da je to ključ. Pa bravo, nemaš šta da misliš, što je tako, brate. Znači, ti imaš 98% voditelja koji ne slušaju svog sagovornika. Pitao je pitanja, ono, totalno off topic je. Tu jedan vaš vrlo poznati pevač ima dobru anegdotu, neću ja kažem njegovo ime, da ne bi bilo i to, ali ću reći o kojoj se emisiji radi, to je emisija Red Carpet, mi se tako zove. Bila nekoć davno. Da, da, davna anegdota je stara. Gde je to bio RTL ili Nova, ja ne znam. Nova TV, ja mislim. Ne znam, nije ni bitno. Uglavnom, njega su ljudi... HRT čak, ne znam. Njega su tu, ne, HRT nije bio sigurno. Neka od ovih komercijalnih. Ne, ona je Nova TV. Jurili su ga tu za neku izjavu, drži, ne da je on to vrda, kao kaže u meni. Ne, ga vrate, tu me pitaju šta ja znam. I kaže, ja sam to vrdo i kaže, ja u Sloveniji nešto prijem neku nagradu i oni u hodniku. Pija, kajem sebi, jebi ga, šta sad sad? Moraš i to je to. I kaže, ja dođem do nje i ona meni kaže, sezona je skijanja, kao, di ćete vi na skijanje? A ja joj kažem, ja ne skijam. I kaže, brate, ona se ukoči potpuno. I ja joj kažem, pa dobro, draga moja, smo ovo čekali 2 godine.